U današnjem videu vam pokazujemo kako da pripremite slavski kolač. Sledi video recept, nadam se da će vam se dopasti ovaj slavski kolač i da ćete praviti i javiti nam vaše utiske. Sada ćemo zamesiti testo. Ovdje imamo brašno, jaja, ulje, aktiviran kvasac, odnosno to je kvasac koji smo stavili u toplo mleko i stavili smo malo šećera. Dodajem so. I bit će potrebno sve lepo izmešati. A zatim raditi testo rukama. Ovo je mrsan slavski kolač. Ukoliko vam slava pada u sredu ili u petak ili je uvek u toku posta pa je uvek posna, vi napravite postan kolač, odnosno napravite kolač gdje nećete stavljati mlijeko, već toplu vodu i izbacite jaja, a dodajte nešto malo više vode nego što smo mi stavili, odnosno vidjet ćete pod rukom kako da zamesite testo, ulje naravno stavite, a sve ostalo možete napraviti kao što, pritom mislim na ukrase, kao što smo i mi uradili. Kada ukrase na kraju budete lepili, pošto smo mi ovdje stavljali jaje, vi stavite vodu, da bi se ukrasi lepo zalepili i da ne bi otpadali. I evo testo sam promješala, sada ću ga raditi rukama. Ukoliko vam testo bude previše gnjecavo, to zavisi kako vam je brašno, vi dodajte sasvim malo brašna da postignete optimalnu gustinu testa. U ovom videu ćemo vam detaljno pokazati kako se svaki deo kolača priprema. Ukoliko imate osveštanu vodu, možete staviti malo te vode u kolač. Uglavnom, kada se priprema slavski kolač, treba da budete lepo raspoloženi, smireni i da imate lepe misli. Jer ipak je slavski kolač, priprema slavskog kolača nešto zaista posebno. I on će ići u crkvu da se osvešta. Tako da sa posebnim poštovanjem treba mesiti slavski kolač. On se mesi veče pred slavu. I znači posle nekoliko minuta testo će biti dovoljno razrađeno. Sada ga pokrivam i ostavljam otprilike oko 45 minuta do sat vremena, u zavisnosti od toga kakva je temperatura, da nadođe. I evo sada će mama, koja je daleko iskusnija od mene u pravilnom slavskog kolača, pokazati kako da napravite sve one ukrase koje ste vidjeli na početku videa. Evo još jednom je testo razrađeno. Zadnja površina je površina. I sada će mama odvajati delove testa koji će poslužiti za platenicu koja ide okolo, za podlogu i tako dalje. Evo znači odvaja ove dve ljuvkice.
potrebno je napraviti 5 kuglica. One možda sada deluju malo, ali kada narastu na kolaču, bit će optimalna veličina. Njih ćemo formirati i ostaviti sa strane i kasnije ih naravno upotrebiti. I evo, kuglice su formirane. I stavit ćemo ih sa strane. Ovu drugu njufkicu delimo na pola. I napravit ćemo kao dve gliste od ovoga. To će nam poslužiti za pletenicu koja će ići oko kolača. Možete i ovako da razvaljate. Ja ne znam kako to nekim pekarima uspeva, verovatno je u pitanju puno vežbe ili već nešto drugo. Ali ukoliko ne možete tako da razvaljate testo, možete slobodno ovako dlan na dlan, malo upornosti i formirat ćete i vi, kao što sam rekla, jednu veliku, da kažem, glistu. Napravit ćemo još jednu takvu i od toga formirati pletenicu. Vidite, sada ćemo napraviti još jednu. Znači, od originalnog testa smo odvojili dve kuglice, dve jufke, od jedne smo napravili 5 kuglica, od druge smo napravili dve gliste i ostalo testo nam je preostalo za ovaj središnji deo. Također smo od ovog središnjeg dela odvojili još jedan mali deo i formirali ove dve male gliste. Vidjet ćete i zašto. One će nam biti potrebne da bi držale onih 5 kugli da ne padnu sa strane. Evo vidite koja je debljina testa potrebna. Ovdje imamo jednu, da kažem, limenu posudu koja nam služi samo za pečenje kolača. Možete takvu istu kupiti i na pijaci, mi smo je tamo kupili. Namazili smo je margarinom i stavili papir za pečenje na dno. I evo ovako se motaju ove dve gliste i tako se formira pletenica. I nju ćemo staviti okolo. Slavski kolač treba da pravi glavna domaćica u kući. Pošto mi živimo sa mojim roditeljima, onda je to moja mama. Ostali naravno mogu da pomažu. Evo, stavili smo i ove dve male gliste u sredinu, formirajući oblik krsta. I to nam služi da lepo drži ove kugle. Ostavit ćemo kolač prekriven krpom da narasta. A sada ćemo pripremiti beskvasno testo koje će nam poslužiti za formiranje onih belih ukrasa. Znači, tu ide samo brašno i voda. Ako imate osveštene vode, možete staviti u kolač.
I ovo testo je umešano. Sada ćemo ga razvaljati i formirati razne ukrase. Od ukrasa se tu stavljaju burence, minova loza, knjiga, ptica, naravno slova koje idu na onih pet kugli. Na tim slovima piše Isus Hristos Nika, Isus Hristos pobednik. I to je obavezni deo slavskog kolača. Slovo možete kupiti u crkvi ili u crkvenim prodavnicama, ukoliko ga nemate. Košta negdje otprilike oko 100 dinara. Vidite, testo je mekano. Znači samo brašno i voda. Samo brašno i voda da bi testo bilo belo i da ne bi narastalo. Ne želimo da narasta, da nam se ne bi deformisale figure. I evo sada ćemo ga razvaljati da bude tanko. Po potrebi pospite brašno da vam se ne bi testo zalepilo. I evo slovo umočemo u brašno i pritiskamo. Sečemo nožem i vadimo oblik na kojem piše ISHS NIKA, Isus Hristos pobednik. Ako sam pogrešila u nečemu, u smislu da ovo slovo nema to značenje za koje sam ja rekla, slobodno me ispravite u komentarima ispod ovog videa. Formirat ćemo pet ovih slova. Znači, umočite slovo u brašno, zatim pritisnete i sečete nožem okolo i vadite. Ukoliko nemate odgovarajuću tehniku, može da vam se desi da vam se cepa ovo slovo ili da ne ispada dovoljno dobro. Znači, pravite kao što to mama pravi, ona je iskusna domaćica, godinama pravi slavski kolač i uvek je odlično uspela. Pogledajte video do kraja, vidjet ćete kako formira sve ukrase. I evo peto slovo je gotovo. Sada ćemo napraviti četiri ružice, one nisu obavezne. Ovo je modla za pravljenje ružica, možete je nabaviti kod Kineza. Zaista se s njim jako brzo prave ruže. Vidite, sada ćemo staviti vodu na sredinu i preklopiti i na taj način ćemo dobiti formirane ruže. Vidite, i sve što je potrebno jeste samo da je zamotate. Možete da razlistate latice da malo više podsjeća na ružu.
Znači, vodu stavljamo u sredinu, ne mnogo. I druga ruža je gotova. Napravit ćemo još dve. Mi smo recept za ovaj slavski kolač pripremile, iako nam nije sada slava u kući, da bismo na vreme snimili i pokazali onim domaćicama koje tek počinju da slave, da se pripreme, da nauče kako da naprave slavski kolač. Potrudili smo se da detaljno bude sve prikazano, da bi vam sigurno uspelo. Zato ovaj video i traje nešto malo duže, ali nadam se da će poslužiti svojoj svrsi, a to je da mlade domaćice mogu da nauče kako da naprave slavski kolač. Ružice su više ukras na kolaču i stavljaju se, pa mogu reći, tek u poslednje vreme. Tradicionalno, ukoliko je meni poznato, se nisu stavljale. Evo, sada ćete vidjeti kako ja formiram male kuglice koje će nam biti potrebne za grozd, za vinovu lozu. Zaista je potrebno jako puno ovih kuglica napraviti, ali ništa nije komplikovano. Evo, videli ste kako je mama napravila trup za burence. Burence. Pretpostavlja se da je burence puno vinom ili rakijom. Simbolizuje koliko je meni poznato. Napredak i dobro materijalno stanje domaćina. I ja, zaista se veoma jednostavno priprema. Ovaj ukras stavit ćemo ga sa strane. Znači, sve pripremamo od ovog beskvasnog testa. I evo mama pokazuje kako da pripremite žito. Znači, imamo ove trogliće i on ih je zasekla na nekoliko mjesta. Nekoliko troglića će spojiti i to predstavlja žito, znači da ima hrane u kući. Vidite, uštimljeno je kao prstom i naklonjeno.
A sada mama pravi list za Ninovu lozu. A zatim ptičicu. Evo, pogledajte kako se vrlo jednostavno može napraviti ptica. Koje je tačno značenje ptice, ne znam, ali ako vi znate, napišite ispod ovog videa. I evo, od ove glistice koju ćete napraviti, vežete je kao u čvor i od ovog prednjeg dela ovako uštimate i napravite ptici kljun. I nožem sa strane možete napraviti oči. Tako što ćete probušiti dve rupice. I ptica je gotova. Zaista je jako slatka. Još je ostalo da napravimo knjigu. I evo, knjiga je formirana. Sada će mama staviti u sredinu kao povez i onda će ona malo više možda podsjećati na knjigu. Evo, zasekla je sada da se vidi da je tu sredina. I evo, knjiga je gotova. Sada ćemo polako ređati sve ove ukrase na kolač koji je već malo narastao. I evo, to pomalo podsjeća na knjigu. Nije baš savršeno, ali možda vama lepše uspe. Sada mama pravi granu za, odnosno grančicu za grozd. Ovdje imamo žumance koje ćemo umutiti sa malo vode. Možete da stavite i mlijeko ukoliko želite. Zaista vrlo malo je potrebno staviti. I sada ćemo premazati kolač. Evo, vidite, on je već narastao. Sve premazujemo i onda ćemo zalepiti ukras. Stavljamo slova na ove kugle.
ptica. Kružica. Žito. I vinova loza. Sada poređajte ove kuglice koje će predstavljati grožđe. Ukoliko ove kuglice poređate jednu do druge, onako pravolinijski, malo će više podsjećati na grožđe. Ostalo nam je još da stavimo knjigu i burenice. Kolač ide u rernu na nekih 180 stepeni. Potrebno je, pošto je jako velika količina testa, potrebno ga peći otprilike oko sat vremena. Kada malo porumeni, vi ga prekrijte sa alu folijom. Ako je potrebno, smanjite temperaturu da kolač ne izgori i sušite ga sat vremena. Zaista mu je potrebno da se lepo istišti. Zatim neka se ohladi i onda ga pažljivo vadite tako što ćete prvo opkružiti sa oštrim nožem okolo i zatim izvaditi kolač. Evo vidite kako izgleda pre pečenja, a sada ćete vidjeti kako izgleda kada je gotov. Nadam se da vam se dopada kako izgleda naš kolač, evo je tičica. Puno pozdrava od Milice i Mire. Prijetno!